Doktor Predrag Nenadić ovoga jutra sa nama. Doktor, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao. Od prošle nedelje, kada smo predstavili masku o kojoj smo toliko govorili, svi su nas zvali. Zvali su mnoga pitanja, ali to ćemo pokušati da postavimo što više pitanja naših gledalaca i naravno 377-8255 broj telefona koji možete pozvati i uživo pitati doktora. A dotle ćemo da predstavimo, evo ovako to izgleda, pamučna maska za višekratnu upotrebu sa aktivnim ugljem. Doktore, svi su nas pitali koliko... Da, evo, sad ćemo vidimo i da vidi naši gledalci kako se... Dok jedno perete, drugo nosite i obrnuto. Tako je, i lepo piše, dakle, pranje na 60 stepeni, dezinfekcija alkoholom 97%, peglanje parom sa najvišom temperaturom, ploče 200 stepeni, sušenje na vazduhu. Dakle, ovo je ta maska o kojoj smo govorili, koja će da, evo ovako to dakle izgleda. Ima dve maske da može, kao što ste rekli, da se peri koristi. Hajde još jedan put, za one koji nas možda nisu čuli, a i za one koji jesu. Koliko su ove maske? Sad znamo koliko su važne i zaista svi stručnjaci govore da bez obzira na naša verovanja da je najmanje što možemo da uradimo da pomognemo sebi, svojim najbližima, zdravstvenom sistemu i celoj priči sa koronom da nosimo maske. A maske koje će nam pomoći da dišemo, pošto najčešće kažu ljudi ne možemo da dišemo kada imamo masku. Evo ova maska ovako izgleda, ću sad da je probam. Ta je maska sa aktivnim ugljem, sa filtrom od aktivnog uglja i apsolutna je zaštita. Jednostavno, neuporedivo je u odnosu na sve ove dosadašnje maske hiruške koje su samo od pamuka i od platna. Znači ovdje je garantovana, tu je aktivni ugalj kao filter, on se stavlja na svim onim zaštitnim maskama od bojnih otrova i tako dalje, tako da je to garantovana zaštita ne samo od virusa, nego je zaštita i od aerozagađenja. Evo, tek sada kada sam je stavila, dakle, ona isto ima ovaj gornji deo u žičicu koja se može prilagoditi, dakle, na nos, da se stavi, da ne spada i kada onda govorim... I lagana je jako, komotna i... Jeste, i pamučna. Ono što je najvažnije od svega, često kada nosimo masku koja često one spadaju, pa u toku razgovora non stop podižemo, iako kažu da ne treba pipamo taj deo, ali ovo je, dakle, fiksira se lepo, stavi se, ima dovoljno je, dakle, gusta. Ja sad mogu da je skinem da možemo lepo da pričamo. Ima i ova druga varijanta oko glave. Dakle, ovo je oko ušiju, da, i ima, evo... Ali to ne morate, da. Ovo je više za muške, pa sa ženama sa frizurom je malo teže, ali... Zato su i napravili ovo sa oko ušiju. Moram da priznam da su mnogi rekli da im ove više odgovaraju, zato što od dugog nošenja znaju da ih zabole uši. Tako da je ovo kombinovano po potrebi. Može i da se lako spusti niz bradu kad niste u situaciji da morate budete zaštitni. Ali, pored te maske, opet moramo da iskoristimo ovaj naš sprej, srebrozeolit oral sprej, koji je neuporediv, koji štiti od virusa, od korone, ali ne samo od korone virusa. On štiti i od... Znate, u opticiju postoji oko 200 vrsta virusa i mi uopšte ne razmišljamo o tome da ti virusi nas svakodnevno napadaju. Čovjek u toku godine... Odrastao čovjek u toku godine ima 4 do 5 puta prehladu. Deca imaju i više puta, 7-8 puta u toku godine. I mi moramo da znamo da će nam i u budućnosti stalno trebati ovakav sprej. Jer moramo da se štitimo. Mi ne možemo da se nadamo nekim boljim situacijama u aerozagađenju, nego samo lošim. Znate, industrija, tehnologija, civilizacija zahteva upravo sve te nove tehnologije, bez obzira na zaštitu, nas teraju da budemo zaštićeni. Prema tome, rekli smo malo vazduh, malo usta, malo nos, oči i mi smo zaštićeni. Znači, srebrozeolit sprej, neuporediva zaštita u odnosu na sve ostalo. To u zatvorenom prostoru na svaki 15-20 minuta, na otvorenom nije toliko potrebno, ali ovo je zaista preventiva koja nas štiti od... Često kažem, ali zaista jeste, evo već je stiglo onako tropsko, toplo vreme i prije za osveženje. Kada se nalazimo, dakle, kao zaista ne samo da nam čini to da... Drugo, sprečava loš zadah iz usta, leči beli zube, to ste rekli. Stavite ga u uši, ako vas svrbe uši, onda desni, sinusi, gljivice, kandida, herpes. Ma nema šanse da škodi, to sam može da koristi. Nadovezala bih se, pre nego da počnemo sa temom, prošle nedelje smo govorili koliki je rizik za gojazne da obole ne samo od koronavirusa, nego bilo kojeg drugog virusa, a onda su nas mnogi zvali upravo za novi preparat vaš u kome smo govorili. Proketal Keto Aktiv. Tako je, Proketal Keto Aktiv koji će pomoći svima onima koji
Kojima nije baš karakter jača strana. Nije, da. Pa sjajan dodatak ishrani koji se koristi pre svega za suzbijanje apetita, a čim suzbijate apetit automatski gubite kilograme, i za jačanje imuniteta. Zato što je to preparat na bazi ketona maline u sinergiji sa sinefrinom, koji ima ekstrate limuna i guarane, ima i ekstrate crvenog čaja i crnog bibera. Svi oni zajedno pomažu da nekad popijete jednu ovu kapsulu, očekujete da treba da skinete negde 6% vaših masnih naslaga, znači onih suvišnih masti u organizmu, i ako popijete dve, 12% masnih naslaga. To nisu kilogrami, to su količine masnih naslaga. Razumete da se ne... Eto, to je jedan preparat izvanredan. Ovi ljudi su ga prepoznali kao kvalitet i jako dobro je krenuo. Ja mislim da će mnogima da pomogne, pogotovo onima koji nemaju mnogo više kilograma, koji imaju onih par do 3, 4, 5 kilograma. Koje je najteže skinuti. Da, koje je najteže skinuti. Oni će sa ovim suplementom, odnosno dodatkom ishrani, biti u situaciji da regulišu te. Doktore, je li to prirodni proizvod? Uvek vas to pitam, zato što mnogi koji bi poželjeli tako nešto kažu neću pijem nikakve pirule, ko zna koja je hemija. Pa malina, guarana, limun, čaj i biber, pa to su sve prirodni proizvodi, tu nema hemije uopšte. Nema hemije uopšte. Kao što sam već i rekla, prošlonedeljna emisija izazvala veliku pažnju i mi ne stignemo uvek tokom našeg razgovora, koje je u suštini kratko, da uključimo sve naše gledalce koji bi želeli da vam postave razna pitanja, ali tema je bila gojaznost. I to je samo dokaz da su ljudi zaista zabrinuti za svoje zdravlje. Zabrinuti su zbog ove trenutne novonastale situacije. Kada govorimo o gojaznim ljudima, kada govorimo o protekalu kao jedna vrste i tekako stručne pomoći, mnogi se interesuju danas šta raditi, koliko su ugroženi, iako jesu svesni da jesu ugroženi. Pa znate, ako danas nisu svesni u ovoj koronavirusu, svi oni koji su gojazni, koliko su ugroženi, onda ja ne znam kada će biti svesni. Ljudi se žale, neki mi zameraju, kažu plašim ih. Pa ja sam prinuđen da ih uplašim, jer ako nemate straha, onda vi ne možete da reagujete, nećete da prizovete svoju svest i da se opametite. Vidite, gojaznost je nešto što je i van ovih pandemija opasno po zdravlje čoveka, a sada naročito. Evo sad se pojavilo u mnogim, svakog dana dobijamo nekakve izveštaje, analize iz čitavog sveta. Sad se pojavila još jedna, ovih dana sam pročitao, ozbiljna studija u kome se govori da je kod koronavirusa smrtnost je najveća ne normalno, nego pokazalo se da je gojaznost najveći uzročnik smrti, ali pojavila se i masna embolija pluća. Pored svih onih već koje smo imali problema koje u vezi sa gojaznošću. Tako da svi oni koji su gojazni moraju ozbiljno da razmišljaju, ako nisu već o tome doneli odluku, da krenu na terapije za mršavljenje. Da li će samostalno, ali to je vrlo rizično, da li će preko neke institucije. Mi na klinici Protekal nudimo jako dobre i ketogene dijete i proteinske dijete i one niskokalorične, ali garantovano uz kontrolu, uz pažnju lekara, i ono što je najbitnije, nećete dovesti svoj imunitet u problem, jer suplementacijom koju mi dodajemo uz te terapije vi ne možete da oslabite svoj organizam, čak naprotiv, možete samo da ga ojačate i da budete bezbrižniji. Tako je, što je jako važno u ovom trenutku posebno. Imamo telefonsko uključenje. Dobro jutro. Halo? Dobro jutro, čujemo se. Dobro jutro, halo, da se čujemo. Čujemo se. Pozdrav za vas, Nikola iz Beograda, 65 godina. U prošloj emisiji doktor je govorio o gojaznosti i moram da kažem da me malo i uplaši, jer ja sam već godinama gojazan. I doktor je rekao da gojaznost povećava oksidaciju triglicerida i kolesterola. Pa u sklopu svega ovoga htio sam da pitam za onaj preparat Lipoaktiv, da li bi on mogao, ako bi ga ja konzumirao, da pomogne u sprečavanju tih negativnih efekata, pa i u ovaj virus korone, ako bi taj preparat širio krvne sudove i u tom smislu da nam da doktor neko objašnjenje. Hvala. Lipoaktiv, hvala najlepše. Pa Lipoaktiv će svakako da vam pomogne kad je u pitanju upala krvnih sudova, odnosno oksidacija kolesterola i triglicerida, jer on je dokazani lek i suplement kod nas koji je jako uspešan kad su u pitanju te indikacije.
Međutim, vi morate da ozbiljno razmišljate o vašoj kilaži. Kažete da ste već dugo godina gojazni. Koliko god da koristite ovaj odlični preparat koji, pored toga što sprečava oksidaciju holesterola i triglicerida, on i čisti krvne sudove, on pomaže posebno kod tih perifernih krvnih sudova. On nam pomaže u mnogim situacijama gde su zakrečenost krvnih sudova, ali on neće moći da pobedi gojaznost. On nije sredstvo za mršavljenje. Vi morate da pomognete sebi na taj način što ćete da smršate i da pijete lipoaktiv kao preventivu. A ovo što ste me pitali za koronu, mi smo upravo ovih dana dobili sa Kube jedan izveštaj lekara. Oni na Kubi u svim tim zemljama gde se lipoaktiv koristi kao lek, a to je veliki broj zemalja u svetu, oni su doneli odluku da lipoaktiv daju preventivu uz ovaj koronavirus. Zato što su došli do zaključka da ovaj virus opasno napada krvne sudove, da se pojavljuju tromboza, trombovi i ti brojni trombovi, sitni trombovi koji se dolaze do pluća, krvnih sudovi i tako dalje. Lipoaktiv je osvedočeni borac protiv trombova. On sprečava lepnjenje trombocida, tako da ako ga redovno pijete, redovno uzimate, to u ovoj situaciji treba piti jednu tabletu ujutru naštine, jednu lipoaktiva. A opet ćemo samo pomenuti da je lipoaktiv također potpuno prirodan proizvod. Dakle, da nema nikakve... Mislim da je to suštinski uvek važno pomenuti zbog terapija, zbog... Lipoaktiv, da ponovimo, evo za one koji nisu čuli, on je proizvod od trske, voska šećerne trske i potpuno je prirodni proizvod, to su alifatični alkoholi praktično izolovani iz šećerne trske i on je apsolutno bezopasan, nema kontraindikacija za razliku od statina ili nekih drugih lekova, tako da je njegova upotreba bezbedna, a korist je ogromna po čovečji organizam. Dobro jutro. Dobro jutro, pitanje za doktora Nenadića. Izvolite. Ovako, držala sam keto dijetu koju toliko hvalite, skoro mesec dana i baš nešto nisam bila zadovoljna. Znači, izbacila sam ugljene hidrate, bazirala se na masti, proteine, živjela sam sa kalkulatorom, po ceo dan sam računala kalorije, u nekim danima sam konzumirala i preko 200 grama masti. Tako mi je kalkulator govorio. Ne mogu da verujem da vaši pacijenti koji idu u Protekal na keto dijetu po vašim recima veoma brzo i bez gladovanja gube kilograme. Ja sam se toliko mučila i nisam uspela. Tako da, jel možete malo da mi date neki stave, da me uputite, da mi objasnite? Pa vidite, moj savjet je da dođete u Protekal i da se uverite koliko je uspešna naša ketogena dijeta. Vidite, vi ste se hranili tako, koristili ste masti, čak kažete 200 grama masti. Pa to je preko 2000 kalorija. Pa vi sa takvim unoskom energije ne možete da oslabite nikad. A gde su ostale namirnice, gde je ostala hrana pored tih masti koje ste unosili? To je, vi vidite, sprovođenje na svoju ruku bilo koje dijete, makar koliko ona može da bude uspešna, može da izazove kontraefekat. I eto, vi ste se verovatno više ugojili nego što ste oslabili. Moramo da razjasnimo nešto. Mi na Protekalu, uz ketogenu proteinsku dijetu, u stvari to je normoproteinska ishrana, gde mi dajemo prvo na pregledu, ustanovimo koliko je vama potrebno proteina. Kada ustanovimo tu količinu, vi imamo u tim granicama dnevnih potreba vašeg organizma, dajemo proteine kroz hranu. Ali masti svedemo na minimum, onoliko koliko je neophodno, 15 do 20 grama da bi mogao normalno žuč da funkcioniše. To su one vidljive, one nevidljive masti su minimalne. Znači, onda radimo restrikciju ugljenih hidrata do 50 grama. Ostaje onoliko ugljenih hidrata koliko je neophodno za one glukozno zavisne organe u našem organizmu. Tako da, kada je sa takvom dijetom, vi morate bez gladovanja da mršate. Vidite, ljudi pitaju zašto proteini. Pa proteini ne služe da bi se oslabilo. Proteini služe da bi mi bili siti, da bi sitost naša bila zadovoljena i da bi naši mišići, muskulatura naša jačala, da ne bi splasnula,
a čim je muskulatura naša jaka, ona troši više energije i normalno postiče mršavljenje. Ovde je poenta da mi sa tim restrikcijom ugljenih hidrati i masti smanjimo energiju i aktiviramo ketone u našoj jetri koji će da proizvode energiju. Jer ketoni su ti koji mogu da to naše masno tkivo pretvori u energiju i da mi mršavimo. Nema drugog načina, to je prirodni proces metabolički koji naše telo, hteli mi to ili ne, radi. Znate, dešava se nekad kad vi ne preskočite večeru ili ne jedete, svakome se od nas desilo da jednog dana, eto, iz nekog razloga ne jede. Ujutru kad ustane i kad ode u toalet, osjeća se aceton, osjeća se, ketoni se osjećaju, jer telo je već u strahu da će ostati gladno, ono je počelo da pretvara te iz glekogene, iz jetre, znači iz naših masnih rezerva, se počelo da stvara ketone i time topi naše masti. Mi ne možemo na drugi način da slabimo. Znači, sprovođenje dijete je bitno pod stručnim nadzorom. Zato što mi vas pratimo vas i kad završite ciklus, vodimo vas još 2 godine na terapiji dok vaš taj punderostat u mozgu ne registruje i ne memoriše novu vašu težinu da se ne bi vraćala ona stara, da ne bi došlo do jojo efekta. Zato je bitno, evo ja predlažem gospođi i svim onim koji ne veruju ili koji su u nedoumici, dođite na Protekal, okrenite telefon, zakažite pregled ili se bar informišete. Vidjet ćete da će, ove dijete su izuzetno uspešne. Ja mislim da ne postoji uspešnija dijeta od ketogene proteinske dijete, zato što ona zaista na zdrav način, bezbedan način skida kilograme i pritom niste gladni, osjećate se srećnim i zadovoljnim. Mi uz te terapije dajemo i vitamine, omega-5, kompleks i vitamina i dajemo i triptofan forte da bi vaš psihički status rešili kroz tu terapiju. Dobijate i glikogen koji je za vašu kožu, za vaše, da ne budete mišići i koža da ne bude opuštena, tako dalje. Mi strašno vodimo računa i vi kad izađete, to je čak, da ne kažem, i estetski tretman u neku smislu reči. Ali to je ono, doktore, mi smo zaista često o tome govorili, koliko gojazima je neophodno da smršaju i koliko to može biti mač sa 2 oštrice, koliko to rade na svoju ruku. Vrlo lako može se dogodi da dođe do pada imuniteta. Mi znamo da u ovom trenutku to najmanje je potrebno bilo kome, a da su manjak kilaže neophodan i zato kada govorimo o tim zapravo vrlo restriktivnim merama, najbolje kad je stručni ljudi oko nas, lekari koji znaju i prate ceo naš organizam. Drugo, u ovoj situaciji, malo čas smo govorili kad je ovaj gospodin pitao za lipoaktiv. U ovoj situaciji kada su naša jetra, naši krvni sudovi puni masnoća, ne postoji idealniji način nego ketogena dijeta da se očisti jetra i krvni sudovi. Vi posle ketogene dijete ste kao posle generalne, potpuno novi, resetovani. Što znači, osjećamo elan i dobro osjećamo. A normalno i da je raspoloženje i sa tim se popravlja. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro, izvolite. Dobro jutro. Ja želim da kažem da su papuče sa akma magnetima izvanredne. Ja sam toliko srećna što ih nosim da bi sada poželjela da ih sve žene imaju, posebno one koje po ceo dan stoje na svom radnom mestu. Međutim, želim i majci da kupim jedne ove papuče, međutim, mama ima otečene trombozne noge, pa me zanima da li ona sme da ih nosi zbog delovanja tih magneta s obzirom na njene bolesne noge. Pa, kako da ne sme? Čak naprotiv. Pa vaša mama će se preporoditi onog trenutka kad stane u te anatomske ekološke papuče sa akma magnetima. Jer čim stane u te papuče, automatski popravi stav kičme, zauzme normalan anatomski položaj. Dolazi do opuštanja mišića, smanjuje se tenzija mišića, bolja prokrvljenost, cirkulacija krvi, prestaje bol. Vaš automatski čitav organizam na drugi način počinje da funkcioniše. Ti magneti koji deluju, pitali ste za magnete, oni su potpuno bezopasni. Oni su, sem što tu postoje sertifikati, što su taj proizvod odobren od relevantnih institucija kod nas. Upravljeni institutima Mihajlo Pupin, dakle to je apsolutno provereno. Znači, ti magneti deluju u zoni akopresornih tačaka na našim tabanima. I ta zona je u dubini otprilike 20 mm. I oni na ćelijskom nivou pojačavaju metabolizam, posebno značajne zone sa ravnim tabanima, one sa umornim nogama.
one koji imaju bolove, otoke, zglobovi, cirkulacija, čak i unutrašnji organi. Bolje je varenje, verujte mi. Oni su kažem imaju teške noge. Moram da vam priznam, svi su pitali za moje dizajnirane cipele, zato što nisu to, mnoge žene kada vidi da je nešto dobro, onda kažu da li to obično nešto i ne izgleda, ne može. Klompe koje nosim sa tim magnetima, sa tim federima, svi su pitali pa šta je to, gde je to i gde to može da se nabavi. Evo ovde, Alo 24, kao i maske, tako i papuče sa magnetima. Ima Kajron, evo za sve one. Ali nešto bih volio da napomenu. Znate, prošle emisije sam nešto rekao. Pojavili su se za svaki dobar vrhunski proizvod, odmah se nađu plagijatori koji žele da iskoriste tu kvalitet i da okoriste od toga. Ja zato opominjem sve oni koji žele da kupe, da isključivo preko firme Alo 24 naručuju. Ovdje imate telefone u Kajronu, jer pojavili su se neke firme koje prave plagijate, loše kopije tih papuča i onda su ljudi nezadovoljni. Koje nisu ni kožne, ni drvene, koje nisu sa magneti. Ni ti magneti nisu pravi magneti i tako dalje. Ostalo nam još malo vremena do kraja, ali hajte još jedan gledalac ima nešto da vas pita. Dobro jutro, izvolite. Dobro jutro, pozdrav svim gledalacima i pozdrav gostu. Pitanje za doktora Nenadića. Imam takav posao i radno vreme da je za mene ishrana veliki problem. I uglavnom jedem šta stignem, to su uglavnom neki keks, grickalice, grecine, čips, ili je obično neko pecivo iz pekare, burek i tako. Ugojio sam se prekomerno i dalje imam osjećaj kao da sam previše gladan. Sada, pored toga što sam stalno gladan, moram da idem i na dijetu da bi smršao, jer zbog prevelike količine kilograma jednostavno smeta mi. Sad, obredao sam se Protekal Keto Active kapsulama i to sam kupio, pijem ih otprilike nedelju dana, ali kilogrami i dalje kao da stoje, kao da se ne pomeraju. Koji je razlog tome i da li sam kupio nešto možda što nisam trebao? Ma ne, kupili ste pravi proizvod, međutim sa tom ishranom koju vi primenjujete vi ne možete da oslabite ni slučajno, znate. Jer vidite, ove kapsule su izvanredne, već sam rekao, ali one moraju njih mora da prati određeni tretman ishrane. Vi uzimate sad ugljene hidrate u ogromnim količinama. Vi stalno unosite praktično glukozu i vi ne dozvoljavate ovim kapsulama da one odrade onu prvu svoju funkciju, da aktiviraju ketone, da bi vi mogli da utolite glad i da počnete da mršavite. Tako da, vi morate da dođete. Ja apelujem, imam puno takvih pacijenata. Bar na konsultacije. Konsultacije su jako važne. Nek dođe kod nas, nek se javi telefonom na konsultacije, dobit će uputstvo, dobit će način kako da primenjuje kapsule i dobit će terapiju koju će primjenjivati i one će biti uspešne maksimalno. Doktore, moram za kraj vrlo kratko da vas pitam. Dakle, prvo, uvek predstavljamo, naravno, knjige Hrana kao lek, Snagom volje do idealne telesne težine i Jabukovo sirće. Zašto nas svi zovu i pitaju da ne mogu da nađu knjige? Pa verovatno se prodaje, vidite, samo u jučerašnjem danu ja mislim da je izdavač isporučio 1000 i nešto novih primjeraka. Znači, prodaje se, vidite, bez obzira što je leto i što je sezona. Ne, ovo je sada idealan trenutak zapravo da ljudi razmišljaju kako zdravo da jedu i šta da rade. Pa kad će da razmišljaju o gojaznosti ako neće sada, znate. Drugo, na mom kiosku, na svim kioscima u Srbiji ih ima. Jedino ljudi moraju da traže. Znači, distribucija funkcioniše, sve ima, sve funkcioniše, negdje ih ima u izlogu, negdje ih nema. Zato uvek kad dođu na kiosk moraju da kažu, molim vas, da imate te knjige. I samo još jedno pitanje, evo, raspitivali su se mnogi, a i ja sam moram priznati prošli put kada smo govorili o jabukovom sirćetu, obično govorimo o onom sirćetu koje koristimo u svakodnevnoj upotrebi, koje nije alkoholno, nego baš jabuko, ali ima i alkoholno. I sad ja sam vas pitala, onda su mnogi me pitali, ne razumem koja je razlika, alkoholno je za šta i zašto baš doktora Andreja alkoholno sirće? Pa zato što ista firma proizvodi isti brend, ali različite osnova za sirće. Alkoholno sirće se primenjuje kod pravljenja zimnica i u kuhinji najčešće. Što nam tek sleduje uskoro. I žene ga vole zato što ima blag ukus, ne štipa za nepce, skoro može da se pije, prijatnog je mirisa. Drugo, proizvodnja tog sirćeta se obavlja na tradicionalan način, vrlo spora je fermentacija preko tih valjaka, odnosno od bukovog drveta i to sirće je jako bogato sa hormonima, sa vitaminima, mineralima i čak ima i proteina od ovih dobrih bakterija. A nešto što bih morao da napomenem jeste i to
da je to sirće duplo jače nego standardno sirće, a nemate takav utisak i zbog toga domaćici u njemu prepoznaju idealnu konzervaciju za svoju zimnicu i za jela. Zato je popularno i zato ga uglavnom svi traže. Dakle, još jedan put da podsjetimo, zaista mnogo važna stvar kada govorimo o prekomernoj težini, kada govorimo o gojaznosti, kada govorimo o našem sopstvenom zdravlju. Sa doktorom negde svake nedelje razbijamo te misterije i kažu da zaista hrana može biti lek, ali isto tako hrana može nam napraviti veliki problem ukoliko je ne koristimo onako kako treba. Dakle, knjiga Hrana kao lek, snagom volje do idealne telesne težine. Evo ta knjiga Snagom volje već 3. godina doživljava 9. izdanje. Sa dobrim razlogom, zato što pomaže mnogima da se učine prvi korak, a onda već sa drugom da znaju kako da nastave da hodaju. Doktore, srebro, zeolit, dezinfekcija, maske, još jedan put pomenjem, dakle, danas neophodna stvar, kako stvari stoje do dugo do kada, da se mi obezbedimo sa najkvalitetnijim mogućim. Nastavljamo ovu temu. Ova tema je vrlo važna, ne stignemo sve da ispričamo. Opet srebro, zeolit, malo usta, nos i onda smo sada mirni. Sada smo mirni. Doktore, možemo da idemo kući. Hvala vam najlepše. Hvala i vama, živi bili. Hvala, čuvajte se. Nastavljamo ovaj razgovor već naredne nedelje, a mi nastavljamo sada dalje. Prijetno.